HyperX Alloy Origins 65. Ovo je definitivno najbolja 65% tastatura koju sam testirao, da mi je stigla ovako samo na review i želeo bih ovom prilikom da se zahvalim dobrim ljudima iz Gamesa koji su mi poslali ovu tastaturu na recenziju. Ja imam samo reči hvale za ovu tastaturu, tako da ostanite ako vas interesuje šta sve imam da kažem. Ako vas ne interesuje, bukvalno samo lupite like jedan i subscribe ako vam nije teško, a bez daljeg odlaganja, ajde vidimo o čemu se tu radi. HyperX Alloy Origins 65% je petit, što bi rekao HyperX, 65% form faktor, i ova tastatura nije nova, ona je izašla recimo pre jednu godinu i po dana, možda i malo jače. Ja prvi put se srećem sa ovom konkretnom tastaturom i ovim modelom, iako sam imao Origins Core na recenziji, imao sam i Origins TKL i Origins Alloy, onu full layout 100%. To je bilo onako, da kažem, jedno vrlo prijatno iskustvo gledati i baviti se tim tastaturama, zato što stvarno HyperX, ja mislim da kažem Razer, SteelSeries, Logitech, HyperX ubedljivo najviše pažnje posvećuje svojim tastaturama koji izađu ovako, da kažem, out of the box, dođu do vas, to je stvarno jedno vrhunsko iskustvo. Ova tastatura, pored toga što je u full aluminijumskom kućištu, ima i taj kao floating varijantu sa keycapovima, tako da možete da vidite taj RGB koji je stvarno prelep na ovoj tastaturi i jako lepo sija, nema nikakvog flickeringa na kameri, bare meni nije bilo, tako da jako sam prijatno iznenađen time. Keycapovi su izrađeni od double shot PBT materijala, što je stvarno vrhunski, to ono čak i piše na pakovanju. Ja sam se jako prijatno iznenadio generalno kako ova tastatura zvuči i kako to izgleda, da kažem, čim se izvadi iz kutije. Model koji sam ja dobio na review je došao sa crvenim linearnim HyperX switchovima. Ja generalno volim linearne switcheve i generalno u mojim buildovima kada ja pravim tastature pravim sa linearnim switchovima. Definitivno mogu da kažem da su ovi switchovi možda i najbolji od svih koje sam probao do sada. Moje G513 Logitech Carbon ima Kailove switcheve. Probavao sam neke razne Razerove tastature, probavao sam neke SteelSeries tastature sa linearnim switchovima, sa optičkim switchovima, sa magnetnim switchovima i tako dalje. Ne znam, mislim da HyperX ubedljivo najbolji posao radi kad su switchovi u pitanju i da prave stvarno fantastične switchove. Mislim da zapravo ne prave oni sebi, imaju nekog proizvođača koji im radi switchove, pa oni to upakuju u svoj dizajn i tako dalje, ali bez obzira, ovi switchovi su stvarno fantastični pod rukom, nema nikakvog problema, znači stvarno tip top, nemam, samo reći hvali vam zapravo. U mom istraživanju, kada sam se bavio ovom tastaturom, naleteo sam na jednu igru koja je nekima poznata, nekima možda nije, meni nije bila, mislim, znam da postoji, ali nikad se nisam bavio prosto tom igrom, zove se Osu. To je ritmička igra, ja te ritmičke igre generalno nisam igrao, možda bih trebao da probam, pošto sam bubnjar, ali kako god nisam se bavio ritmičkim igrama i gledao sam nešto vezano za ovu tastaturu, u jednom momentu nalećem na jedan članak, da kažem, gde zovu ovo kao cheater board, u stvari, kada je Osu u pitanju. I onda sam krenuo da se interesujem za to i onda sam upao u tu beskrajnu jamu. Zašto je ovo cheater board i šta je Osu i čime se ljudi tu bave i tako dalje, i stvarno nisam ni pretpostavljao da postoji toliki, da kažem, svet svega toga i da je to tako širok spektar. Naime, ova tastatura ima 1000 Hz polling rate, što je super, ali je lag jako mali, mislim, vi ga nećete nikada osetiti praktično pod rukom ovako, vi nećete znati da postoji lag, mora da postoji lag od inputa dok signal prođe do mašine i tako dalje, mislim sam pominjao to nekoliko puta, ali generalno jako je mala šansa da možete da osetite lag, ali kada igrate te ritmičke igre, gde je zapravo jako bitno da nema laga, nego da ste on time, da kažem, da ste u tempu i da je to sve kako treba, tu stvarno može da dođe do razlike. I ova tastatura nema wireless opciju konekcije, postoji samo USB-C konekcija i definitivno mislim da je ljudima koji se bave ovakvim igrama ili gamingom generalno žična konekcija milija nego bežična, zato što je 100% lag free, u smislu to je samo kabel koji ide direkt u vaš računar i nema tu mnogo mesta za lag. Kada pričamo o zvuku ove tastature, ja sam prilično zadovoljan kako ona zvuči. Mislim da ima prostora da se stabilizatori malo lubuju, možda malo sredi i tako dalje, što može da se uradi bez da je rasklapate i bez da, da kažem, skršite garanciju. Možete da uzmete jedan špric sa iglom i da prosto ubacite malo lubrikanta u stabilizatore, u žice i poboljšat će vam zvuk drastično i mislim da će da vam promeni onako sveukupno iskustvo da bude dosta gotivnije. HyperX je dovoljno bio cool da vam pošalje dva zamenska keycapa, jedan je za spacebar, drugi je za escape, i spacebar ima, ne znam, gotivna je fora, kao to su neki vanzemaljci na spacebaru, kao kapiraš, haha,
šta god, mislim, gotivna je fora i taj keycap je crveni, providan. Tako da RGB dolazi još više do izražaja i ono što mi se jako sviđa je da spacebar ima zapravo dve LED diode koje se nalaze sa jedne i druge strane spacebara kao i na samom switchu, tako da definitivno neće biti problem da osvetli ceo taj spacebar. Escape key ima apsolutno samo jednu LED diodu, ali bez obzira na to imate matching keycap ako hoćete taj crveno-beli fazon, čisto da imate neke akcente na tastaturi. Ono što treba da znate je da ti dodatni keycapovi nisu PBT, znači to su ABS keycapovi, ali bez obzira na to stvarno su dosta kvalitetno urađeni i imaju taj shine through. Da biste stekli onako full utisak o tome kakva je ova tastatura i šta se sve tu dešava, mislim da je najbolje da poslušate, ali pre nego što poslušate test zvuka, hoću samo da vam kažem da ova tastatura, već sam napomenuo, je urađena, znači kućište je full aluminijumsko, i jako je robustna, teška i neće se mrdati apsolutno nigde na stolu, nećete imati nikakav problem, jeste to što kažu petit form faktor, jeste, ali stvarno nećete imati nikakvih problema. Poslušajte kako zvuči, pa mi pišite u komentarima kako vam se sviđa. Ja mislim da zvuči sasvim pristojno. Ono što sam, kažem, zamerio je stabilizatori, mislim da su malo više zveče, ali, mislim, bože moj, ovo je out of the box izveđena tastatura, ništa nije rađeno na njoj, ništa nije sređivano i tako dalje. Ako biste malo doterali, mislim da bi ovo moglo da zvuči stvarno fantastično. Takođe treba napomenuti da ova tastatura posjeduje nogice za podešavanje ugla i to rekao bih u 3 varijante, zato što jedna varijanta je kada su oni ravni, druga varijanta je prvi ugao i drugi ugao, tako da rekao bih da oni kad su ravni, oni imaju neki blagi ugao u sebi, nešto, ne znam, to je možda i pola stepena ili 1 stepen, ako i toliko, ali definitivno postoji ni kompletno ravna kao daska. I ta dva dodatna, tako da to je super varijanta. I jedna stvar koja ne bih rekao da je zamerka, definitivno, pošto vi dobijete USB-C kabel koji je stvarno lep i braided i lepo izgleda na stolu i mislim da je dosta kvalitetno urađen, ali kada je HyperX pravio ovu tastaturu, konektor, iako je USB-C, ne može tek tako da primi bilo koji kabel, iz ne znam kog razloga. Ja sam pokušavao sa nekoliko mojih kablova koje imam i nisam svaki uspeo da stavim. U teoriji mogli biste da malo šmirglate to okolo, tako da možete staviti praktično bilo koji kabel. Ne preporučujem da radite to zato što ćete izgubiti garanciju, ali ako baš hoćete se igrati sa tim, možete. To bi bilo to što se tiče ovog HyperX Alloy Origins 65. Ovo je stvarno vrhunska tastatura, moja topla preporuka da se pozabavite ovom tastaturom. Ako nećete da sami pravite tastaturu, da nešto modujete, da se nešto igrate sa tim, mislim da bolja kupovina od ove trenutno ne postoji. Ako vam ulazi u budžet i tako dalje, mislim da je stvarno jedna vrhunska tastatura. Hvala vam što ste gledali ovaj video, hvala vam što se družite sa mnom, hvala dobrim ljudima iz Gamesa koji su mi poslali ovu tastaturu na recenziju. Linkovi ka svemu se nalaze dole u opisu ovog videa, link za Discord, Instagram i tako dalje. Hteo bih samo da napomenem da postoji i join opcija sad, tako da ako neko želi da pomogne rad kanala i na taj način, hvala do neba, apsolutno ni u kakvoj obavezi niste to da uradite. Hvala vam što ste gledali, a do neke sledeće prilike, ja vas pozdravljam.